I pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan video snimak. Ja sam Mako i danas ćemo da igramo Minecraft Survival Games Times. Može mi što si igrao, ja vam kažem. Prošli pokušaj je bio ekstra dobar, majke. Fuck. Znači, prošli pokušaj je bio ono baš dobar, jer sam bio golać i normalno full iron. Bukvalno nisam... idem, mamu. Bukvalno, znate li šta je bukvalno, što ne bi znali. Nisam ništa imao. I po običaju mene je lik lovio. Prošlo sam mislila da sam ja najbogatiji čovjek na svijetu, a nisam imao ništa. Pa ja sam plakao, brate. Šta je, bre? Kada je? Pa nikad to ne bi uradio da jurim golača. Brate! A nema pojma da ću sam uraditi. Ostalom da ovdje nema ništa. BRT. Vidimo se kad zora svane i kad svi zakliču bane. Oj sad. Da. Šta je, brate, jevika, brate, morao sam ti kivrem da. MCRG je bukvalno postao sranje kojeg nigde ne. Brate, ovaj lek u zubu. Oooo, dobro sam. Bar imamo weapon, brate, stat ćeš više, dosta je. Mislim nešto kao spekova smo. Još što je, evo sad sam pogledao mišljam. Baš tam ništa. Misle kao ljudi nešto spekova smo. Nice. Ne, kupim, ajde, neće se kupim. God, what are you? Bre, stoko jedna. Šetino jedno, šta je? Znači, ja igram na najmanjim podešavanjima ljudi i je sad. Fuck, šta imaš ti to? Iron sword? Ne. Ne molim te, on je umro. Ali neću ja. Goodbye. Kako je ovo bilo sad, ljudovići, mojići. Ti si na Iron Sword. Fuck! Malo sam se ono kao ukakio. Kao ono fora, malo se kakim i to, a? To su ljudi ekstra fore. Da se malo kakimo i ta sranja. Znači ono, cool baš. Znači ono, cool brate. I nadam se da će ova partija ispadne dobra. Kao što i počela. Baš onako cool, još nam boots fale. Za full iron. A mi na ekstra, ono baš ono ekstra žalost nemamo boots. Oh my god. Što nemamo boots? Što nemamo bootske? Eto ljudi, vidite kaki je MCR. Gdje je golače? Nikad ne bi golače jurio. Ništa nisam imao, ali bukvalno ništa. Dođe li. Gore sam ubegao, gore. To jest ne, tamo, na me bacite. I još poslije dođe dole da vidi da nema stvari i reki, i imao je šta da vidi. Malo je dobro drugo šta što. Naravno.
A gdje ste ljudovi, ajde. Ajde još troje da se kilaju. Ajde svi, stisnite, napišite, ajde kill dole i gotovo da završimo stvar. I što idemo, kolce. La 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 la, volim igrat ja. La la, oh my god. Hoćemo li ići u vatru? Hoćemo. Ajoj, strele, jebi ga. Hoćemo li ići u vatru, što da nećemo? Hoćemo li naći još dva lika da ih kilamo? Hoćemo. Pionir se nema nikog ovdje. Ok. Pa kako vam nije žao? Ja stavim, vidi boots. Ovdje ćemo da bacimo, ovdje ćemo stavimo. A što? Oh my god! Pušti me, eto, lik iza tebe, brate, zapalit ću te, begaj od mene. Znači, brate, ne drkam se, ja ti stvarno kažem, zapalit ću te. I šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? Što me ne slušaš? Lijepo, čisto sam ti rekao. Što me ne slušaš, mili Bože? Što me ne slušaš? Jeste vidjeli ljudi? Kako sam ovaj stekao, me zanima. Okaži se i okaži se, ajde. Oh, thanks for there, oh. Kamo vamo, ajde. Ne mogu više s tobom da se bakćem, dođe vamo i ne seri. Ajde. Kakvi hitovi! Kakvi hitovi, OMG! Kakvi hitovi mi je lik dao, brate mili. Oh my god. Ma dobre. Či ja ne verujem. Ste vi vidjeli te hitove? Lica su iza tebe, brate, pusti mene! Ne mogu hit da mu dam. Behind. Sti normalan? Što sam zalagao ekstra? Likovi su iza tebe retardo glupi, bolesni, retardirani. I hvala Bogu, ubište se. Ubišete jebote, glupalga. What the fuck? Ajmo Master Sworda na jedan. Evo je. Begaj. What the fuck? Ne me fene sto ekstra. Tu! Dobre, gepo! Ne! Brate mili!